Dobar dan, dragi moji obožavatelji. Danas otvaramo Foki Flip sa poklone. Jao, šta si to dobio? To je Beyblade. Fuck yes, i Ninjago. Idemo, jej. Ne, ovo je Ninjago samo, brat. Samo je Ninjago. Kako bolje očima. Ajmo dalje. Mi si iskrivila glavu. Idemo drugi. Šta je bro? The King of Dinosaur. Ceratosaurus. Ubrao sam gledao ko klinat, brate, samo neke kineske karte, brate. To je to, to je to, to je to. To je to, to je to.